Jedan od svojih poslednjih intervjua Marko Živić je dao baš u ovoj emisiji. U emisiji koja se zove Preživeli. I to paradoksalno zvuči samo na prvi pogled. Praveći koncept za ovu emisiju, želja nam je bila da ljudima damo inspiraciju. Pokažemo kako se bori, da im damo nadu. I mislim da je Marko Živić celim svojim životom bio pravi primer za to. Marko Živić, dok god je nas prijatelja, kolega, porodice, će živeti kroz naša sećanja. Marko Živić će živeti kroz svoje filmove, serije, svoje pozorišne uloge. Marko Živić će živeti kroz svoje emisije. I živeće intimno u našim razgovorima, u sećanjima na naše zajedničke anegdote, u citiranju njegove univerzalne duhovitosti. I zato Marko Živić, dok je nas, ne može nikad da umre. Nikad. I zbog svega toga, više nego ikad, dobrodošli u Preživele. Šta ti radiš? Jesi mi dobro? Pa je dobro sam, evo. Snimam ovako ove emisije, radimo, malo pričamo. Dolaze mi ljudi, otvaraju se, pričaju. Šaljemo neke poruke lepe iz ove emisije i baš mi je drago da si ti ovde kod mene. Pa vidi, da ti kažem, ja u principu, da mi ti nisi, ajem kolega, nego da mi nisi stvarno prijatelj. Ja ne volim, ne ove tipove emisije, nego inače, tako da gostujem po emisijama, jer smatram da, znaš, ono kad te za ulogu pitaju, jel, a šta ste vi hteli ovom ulogom? Ako ja nisam odigrao to što sam hteo, ako me pitaju, već mi je jasno da to nije dovoljno dobro. Ne. Tako da mi je drago da sam kod tebe i drago mi je što radiš ovako neku emisiju koja daje neku snagu nekim ljudima. Ne. Vidi, jel ti nedostaje pozorište? Mnogo. Da, mnogo. Ja sam u svom životu, ja sad 48 godina. Znam si koliko sam mator. Jesi ti 72? Da, bom. Pa isto smo godište. Ja 48. Ti ne deluješ tako, majke mi, mislim. Ti deluješ ko 58. Ti ne deluješ ko 68. Ja nešto sam s ovim našim kolegom išao sa Molovom pričao. Ja sam imao preko 100 pozorišnih premijera, recimo. Do sada? Do sada, opelike, možda i čak i više. 100 sigurno. I neka je svaka predstava u prosjeku, a neke su išle i po 300 puta, a išlo 30 puta, to je, Milanče, kao da 3-4 godine sa scene si išao nisi. Da. I zanimljivo je to iskustvo i prilika da si to mogu da uradiš. Nedostaje mi taj tempo, jer ti znaš, naravno, kao i ja, publika verovatno, ne znam, pozorište mora da počne u 8:05 i tu nema reprize. Mi sad ovde možemo da prekinemo snimanje pa da publiku zavaramo da smo nastavili. Ali i to je, ja kad sam bio u Njujorku, zanimljivo je bila priča baš za pozorište. Gledao sam Al Pacina u nekoj predstavi koja je bila glupa. I ja sam sedao negde u brdu gore, na 450. sedištu, recimo. Al Pacino, inače, je krupan čovjek, a sad je bio tolicki. I ja sam razmišljao, rekao, kako? Ko može da plati u pozorištu Al Pacina? Pritom karta je bila nešto 30-40 dolara, nije ova moja, na brdu. I ja kažem, rekao, i onda krećem da razmišljam, u stvari, onda sam gledao neki njegov intervju. Čekao sam ga naravno iza pozorišta, naravno da ga nisam dočekao, što je potpuno logično. I u stvari on je tu govorio da u pozorištu nalazi svoju glumačku dušu. I u stvari ne traži pare velike? Ne, pa ko zna, možda plaće isto ko ti i ja. Da. Možda ga to ne zanima i to je zanimljivo. E, zato mi pozorište fali, malo gubimo dušu. Ali znaš da mnoge kolege imaju onaj osjećaj, ja sad kad me pozovu na predstavu i to, toliko sam se odvikao. Toliko nas je ovaj malo i nerad odvikao. Neki imaju čak i strah. Ja sam igrao, imao sam sreće da smo igrali ovu čuvenu predstavu kad su etale tikve. A, online si igrao. Da, online neki. To je jako uspelo bilo, bar tako vi kažu. Ali smo imali probe. Malo sam bubicu udario, izvinjam sa toncima. Ali smo imali probe, jer ti ne znaš, kao slon u staklarskoj radnji. Mislim, to potpuno ne znaš gde si. Gde si, da. A pogotovo tu imamo neke tuče, te borbe, čuda. I to je bilo jako stresno.
E, a reci mi sada, da se vratimo malo. Kad pogledaš, Kruševac je glumački grad. Pa jeste, mnogo je, mnogo ima. Mnogo ima, mnogo glumaca. Evo ja nešto i sad, i znajući, a i malo pripremajući se za emisiju, kad sam gledao ko je sve iz Kruševca, koji glumci, znaš, kažeš, je li moguće da je to podneblje tako plodonosno? Ima jedna zanimljiva priča na tu temu. Pošto Kruševac okružuju Rasina i Morava, ili što bi kod mene rekao, Rasina i Morava, i Jastrebac, planina. I preko Jastrebca je Niš tamo, mislim, gde se ga Niš. I kažu da su postojali otud ta imena. Ras i Mor su bila dva brata koji su bili zaljubljeni u jastru. Neku jastru. I oni su se nadmetali ko će da je osvoji. Time, pričajući šale, šarmirajući je i tako dalje. E sad, i sad ja ne mogu sad da se setim ko od njih dvojice osvojio nju. Verovatno je došao neko iz Niša. Ali je možda... Hoćeš da kažeš da su to neki geni koji... Nešto je, u Rasini i Moravi je to nešto. Šarm u nekom, pa moguće, moguće. Jesi od onih koji su od malena maštali o glumi ili si se slučajno obreo? Ja sam još kao klinic u Kruševcu krenuo do neke školice glume, što sad recimo nisu popularne. Zbog nekih događaja, ali sam krenuo baš ko mali da glumim. Ja sam u Bugojinu, imao sam 7-8 godina, osvojio nagradu. Recitatorsku? Ne, lutkarska predstava. I bio sam Mače Bubi. Bio sam lutka. Bio sam Mače Bubi, da. Ne, jesam, vodio sam stvar. I ja sam čak u Kruševcu, kad sam odlazio iz Beograd sa 18 godina, izašla je knjiga o meni. Majke mi tu rekao u Domu omladine, koliko sam igrao predstava i čuda. Znači, glumati ono od malena... Pa tako me nešto... Pa nemam pojma. Meni je sestra završila književnost, pisala je pesme. Otac mi je bio arhitekta. Majka je bila hemijski inženjer. Nekako sam u tom nekom Domu omladine krenuo da radim, da glumim nešto. Sećam se, prvi moj honorar za te predstave za decu koje sam dobio je bio... Tadašnje robne kuće Betex, ne znam da se sećaš. Da, da. Maturismo, sećamo se. I ja dobijem voucher da kupim nešto. Pošto ne mogu deci da se daju pare. I ja odem i kupim mojima nešto za te pare, ne znam koje su tu bile pare. I sebi kupim neki džemper koji se mnogo svidio, koji je najružniji džemper koji sam ja u životu video. I nikad ga nisam obukao, možda jednom. Što si ga kupio? Pa nema pojma, tad mi se svidelo, tad mi se svidelo. I dan danas mi je u Kruševcu. Ulicki, taj džemper, ali je tam. I dalje je grozen. I dalje, a? I dalje. I dalje je grozen, baš. I dobro, znači s 18 godina rešiš da... Jesi odmah posle srednje? Ne, nisam. Nisi? Nisam, nisam. Ja otišao sam tada u vojsku, ja sam probao da upišem engleski jezik. Čekaj, toliko te gluma i toliko si u glumi od malena i odiš da upišeš engleski jezik. A znaš zašto? Zbog jedne devojke koja je me spremala i upisivala i ona. Dobro, sad te razumem. Moja motivacija ti je potpuno. I naravno tu padnem i odem u vojsku i tad su bile one grozne godine, kad se produživao vojni rok, pa ne znam šta. I ja... Onda upišem Fakultet političkih nauka, odnosno novinarstvo, iz vojske, da bome. I kažem, više nikad glumo. Što je? Nemam pojma, majke mi moje. Ja sam malo tako, evo gledalci znaju da smo se zezali pre toga, da sam ja nervozan čovjek. Samo da vam kažem da igraci, dok je Milan se spremio, dok je 6 telefonskih razgovora obavio, dok je ovo, dok je ono, ipak mora da se radi. I ja i ništa. I ja krenem na novinarstvo i završim 2 godine. Ja sam kasno upisao glumu. Kasno. I odem u školu glume Dadov. Jedan drug me natera, ajde, me rekao, neću se. Ja već tad imam 20 godina, recimo, 21. Ja beže, kakav gluma, ne zanimam to. I
I on nešto su mi tu godinu dana i ja u Dadovu dobijem neke silne nagrade. Upadao sam u neke predstave. Da, u amaterskim predstavama. Da, on. I ispaće da se hvalim, ali stvarno jeste. Meni to bilo iznenađenje, meni lično. Šta sad, nije mi jasno. I ovaj... I odim u Novi Sad, ovaj drug me natera, ajde im u Novom Sadu, prijavim se Novi Sad, Beograd. I ja u Novom... E, si probao u Beogradu? E, sad slušaj priču, zanimljivo je. Ja u Novom Sadu, kod Radeta Markovića, pokojnog profesora, i ja tamo je drugačiji, znaš, to sistem prijema, 7 dana, to nešto traje, pa nešto komplikovano jako. Ovaj, i, mislim, komplikovanije nego u Beogradu, a mislim da je pravičnije. I ja tamo, recimo, da je bio, slagat ću te, subota, zadnji taj dan, i on mene primi, komisija sedi i kaže, ovaj, ja sam jako zadovoljan tobom, se prijavio u Beogradu, ja kažem da. A recimo da u Beogradu se treba u ponedeljak. Aha. Da budem na tom na primjer. Redu. Da. I on kaže, dobro, ja bi te primio, jer može da mi obećaš da se nećeš pojaviti u Beogradu. Ja kažem, ja to ne mogu da obećam. Meni nikad Novi Sad nije ni zanimao u tom smislu. Dobro. Ja izađem, ovi svi budalo, ti nisam što sam kraj, ne budalažem. Mislim, ja ništa ne lažem, trudim se, naravno. I on šalju mi iz Novog Sada, taj sadašnji moj kum koji živi u Barceloni, šalju mi i kaže, primljen si. I ja se ne pojavim u Beogradu. Rade bio šmekir. Primio me, a ja sam rekao, ako je tako, onda neću se pojaviti u Beogradu. Tako da sam završio u Novom Sadu. I nisi ni probao? Ne, da. Pa primio me čovjek. Da. Ko je bio klasa tvoja? Bili su Kapor, Milorad, on je glumio sad i u ovim Živosanima, u ovome, Srđan Timaro, Milica Zarić, taj moj kum koji je u Barceloni. Ja, bilo nas 8 muškaraca i 3 žene. Pa to da poludiš. Mi smo u basketu najbolji bili u celom, mislim, oni svi imaju po 2 metra. Ovaj, u celom tom Novosadskom univerzitetu, šta sam ja tu bio, nešto se šunjao oko njih, nešto kao dodavao lopte. I muška klasa je bila i to je bilo jako teško za podele. Da, šta da podeliš samo 3? Što je primio rade samo 3 dele? Ne znam, to ne znam. Nije mu se svidio ni. Nešto mu se tad nije uklopilo. I ovaj... Šta je najbitnije po tebi što si od Radeta pokupio, naučio i... Pa, Rade je bio specifičan čovjek, velika karijera, naravno, i ozbiljna. I on je govorio tu, e, to neću zaboraviti. Kaže, gluma je čekanje. Ja kažem, šta je rekao, lupa ovaj čovjek, šta znači čekanje? Gluma je čekanje. Sad, pošto snimamo i ti i ja, i valjda ćemo snimati, u stvari je najvažnije na tim snimanjima, pošto se uvek čeka, ali ja sam tebe čekao s telefonom da pričaš 6 puta, da sebe pripremiš za kadar. Jeste. Jer tebi, i sad imaju ljudi različite pripreme, neko voli da priča sa statistima, ja recimo ne volim. Što ti kažeš, ja ne volim, zato što na moj način pripreme je drugačiji i publika treba da zna, gledalci, da neke najvažnije kadrove snimaš posle 8-9 sata snimanja, gde više nisi ni svoj, ni svestan, ni umoran si i tako dalje. Da, iznužen, gladan. I to sam naučio njega. Gladan. Ja recimo ne jedem na snimanju nikad ništa, jer ja kad pojedem, svakar, kao i svakom, padne u želodac, pa onda ti nisi ni za šta narednih 4 sata. Tako da, evo... Ti kažem nešto, sad evo vi to kad pričaš, velika istina, to što je rekao. Velika istina. Velika. Ima, recimo, zanimljivo, eto, možda će po ulici biti zanimljivo, kad smo snimali Montevideo i noćno je neko snimanje i Dragan Bjelogrlić kaže svima, ne znam, Boda, Pele, ja i tako dalje, kaže, ljudi, ovo moramo do 6 ujutro da završimo, i to je kraj. Znači, mi moramo da noćas ovo da završimo. A recimo, već je 10 sat snimanja. I, recimo, 12 sati i Boda kaže, daj mi burazeru, bijelo, mogu mi nešto malo da pojedem. Ajde, može, jedemo mi nešto. Neka čorba bez veze. Kaže Boda, što je bre ovo, Dragane, kakav čorba, šta je ovo? Kaže, light, da ne bi pospavali, jer moramo da završimo do 6 ujutru. I, to je već legenda urbana. I sad sedimo za tim nekim stolom, Boda, Pele, ja, valjda, ne znam koja bi to. Ne, možda Mima. I Bodi pada glava. Znači, već je 4 ujutru, već je gotovo. A sad neki far ima, pa nešto.
I kaže, voda se budi, kaže, ljudi, gubimo me. Znači, gotov je, gotov je. On hoće, ali gubimo me. Pa gubimo me, gotovo, znači, nema šansi. Tako da je to čekanje Radetovu, se vratimo na njega, bilo tačno i to je... I ima neka priča, ne znam da li je tačna, kad je Richard Burton sedeo u nekoj pustinji u nekom i... Snimali su nešto i sedi i čeka ono vrućine i sada dolazi mu jedan asistent. Znate, gospodin Burton samo još 10 minuta sece namešta. Pa dolazi, da ima jedan viski. Dolazi drugi put. I evo još 15 minuta i krećem. Dobro, sine, daj mi viski. Sine, to mi je on rekao, to je dobro. Ja sam plaćen da čekam, a glumim mi zadovoljstvo. I to jeste, svi koji ne znaju da snimanja su jeste, zato naporna, jer to čekanje ume da te izmori. Slična priča, možda je Bata Živinović i pokupio to od Richarda. Moguće, moguće, da, da. Za Batu su mi pričali, zvali su ga za neku ulogu malu. Interesanta priča za neku ulogu malu, tipa recimo nešto, 2-3 dana. Da, da. I zove ga devojka, Bata, kaže nikakav problem, sve mi odgovara, sviđa mi se, honorar i Bata sad kaže honorar. Ošini nešto, da. Jao, i kaže, Bato, pa 2-3 dana, sad pa mnogo je, pa to je, imate, nemate puno scena da to je. A on kaže, a ne, čero, pa pogrešno si me razumela, bre. Nema veze koliko scena ja imam. Ja tebi ne naplaćujem glumu. Ja glumu radim iz zadovoljstva, ja to volim. Ja ti naplaćujem sve ovo drugo. Ja ti naplaćujem čekanje, šminkanje, lepljenje brkova, skidanje, maltretiranje, smrzavanje. To ti ja naplaćujem. Glumu te častim. Pa ne, ima to je... I to je stvarno... Pazi, tvoja firma se zove Milan Kalinić. Moja Marko Živić. Njegova Branislav Bata Živinović. Znači, to su stvari... Ti si pravio svoju firmu, podacima navoda, koliko godina već. Ja svoju. I to košta. Sad, mislim, nekad više, nekad manje. Naravno. Ali je on potpuno u pravu. I tako da je tu Bata, vratimo se i na Radeta, je bio... Kasnije sam ga mnogo razumeo šta mi je rekao da je gluma čekanje. I to je da znaš da čekaš. Kad si shvatio da postaješ glumac, da ne kažem zvezda, ajde to i nije bilo bitno, ali kad si shvatio, ja sam glumac? Milanče, ja mislim da još nisam shvatio, iskreno. Najiskrenije. Divno ti je pitanje, ali ja nemam drugi odgovor da ti dam. Ja sam, recimo, kad sam to bio klinac, nekako sve te stvari koje se dešavaju u mom predstavljanju i mom radu, nekako kao da prolaze pored mene. Da. Majke mi, ja potpuno... Razumim te negdje. Ja potpuno, znaš, ušte to... Mislim, kao da smatram da mi je dato, a nije mi dato. Prvo sam nekim radom zaradio. Drugo, verovatno i nekim darom dobio. Mislim, ja sam jedne... Kad sam bio mali, to u Kruševcu, znaš ti, sad Kruševac je odavde 200 km. A ja sam u Zagrebu, u dvorani Vatroslav Lisinski, koji je neki kao Sava centar naš, velike. Oliver Mlakar je vodio tu neku emisiju, dečiju. I moja sestra je poslala dve kompozicije koje sam ja pevao. I snimali smo na onom malom kasetofonu. Znaš, tu dva moraš da pritisneš da bi se snimalo. Pleja i snimanje. Da bome, da bome, ono, znaš, da ubodeš. I od 300, recimo, 60 kompozicija iz cele Jugoslavije, naše dve uđu u finale. U 12. Pazi, to sad bi možda i bilo okej, ali iz nekog Kruševca mi sedamo u porodičnu voz i idemo za neki Zagreb koji je tad to 3 svetlosne godine. Ja ne mogu da se setim koliko smo putovali i pobedimo. Majke ti. Majke mi moje. Čekaj, pobedio si kao pevač. Pobedio sam kao pevač. Pred 1500 ljudi ili već dve, koliko tamo staje, ne znam koliko staje. Pa ti dobro pevaš, Mare. Pa pristojno, ali šta je fora? Šta je fora? I stavili nam... Ja sam prije postao zvezda u hrvatskim novinama nego u našim. Zašto? Koliko si godin imao? Pa, slavih. Znači, 12, 13, 11, 12, 13. Zašto si postao? Šta je fora?
Oni su stavili ovako je bina i stavili su neke lutkice krpene na neke male stolice. I na kraju, i ovo je zanimljivo, ja znam da sam pobedio, znam i još čekamo ovo. A kako su poređeni veliki zvučnici na sceni, i mi smo iza, čekamo mi nagrađeni. I danas prozove, Oliver Mlakar je to vodio tad. Ja nisam ni znao ko je Oliver Mlakar, pojma se imao. I ja, između dva zvučnika, ovako kako su naš naslagani, ja vidim moje roditelje u, ne znam, 15. redu. A ne mogu da im dojavim nikako da sam pobedio. Elem, zašto sam postao zvezda hrvatskih novina? Te lutke su bile poređane, a u međuvremenu dok je žiri glasao, bile je, ja ne mogu da se setim kog autora, čerka koja je svirala nešto na gitari dok je trajalo glasanje. I ona je bila slepa. I ona je devojka to svirala, mi smo tamo čekali, nema veze. I sad ideja je bila da svi istrčimo napolje i uzmemo tu po jednu tu lutkicu našu. I ja trčim, okej, opeo ponovo pobedničku pesmu. Pesma se zvala Da li možda rastem? Pa ti je to možda i odgovor, da li možda sam postao svestan glume. Tako se zvala pesma. I ja istrčim i uzmem lutku. Međutim, ona devojka, pošto nije imao, to su loše organizovali, da je sprovede neko napred, ona je stala kod nekog klavira. I ja je vidim. I dam bi boje lutku. I stanem pored nje. I svi mašu sa lutkama, samo ja nemam. Jesam mi dao njoj moju. Ne. Šta ima tamo, ali, znaš, i to je po hrvatskim medijima. Ja nisam imao pojme, nisam imali kumove koji su živjeli tamo. Živi, valjda još uvek su zdravi. I živi. To od novina nije moglo da se živi. Mislim, niko mene ništa nije pitao. Nego ali su kao dečko koji maše, svi mašu lutkicama, ja ovako. A to su sve priče kao dao slepo i devojci. Da, a ja nisam imao pojma. U stvari, imao sam pojma, ja sam želeo da je dam. Da. Znaš, ali nisam imao pojma da će to, da nešto se sad tu kao ono razglasi. I onda sam poslao, su meni organizatori dali moju lutku, tu drugu neku, nije ni bitno, koja je ostala. Ali meni je bilo žao, evo sad mi se plaće neki. Evo, stalno nešto plaće. Nije, suze mi oči zbog ovog. U tim smo godinama, Marija. U tim smo godinama. I kažem ti, dao sam joj i osjetio potrebu. Svima pojma zašto. Tako da sam postao zvezda u Zagrebu pre tebe. Ja ne znam da sam u Hrvatskoj ikad postao zvezda, ali... Pa pa mi, vidi, imaš brata. Dobro, sad dobar sam s tobom. Dobro sam s tobom. Imaš brata, hrvatsku zvezdu. E, a vidi sada ovo interesantna stvar. Praviš lepu glumačku karijeru zato što si sjajan, talentovan glumac. Ali, evo interesantna stvar, kad pričam s ljudima, mnogi smetnu s uma da ono što je sada postalo jako popularno, jer smo počeli da pratimo trendove svetske i tako i treba. I sada imaš voditelje koji rade te late nightove i doveli su ih na neki nivo sjajanog tipa, recimo Ivan Ivanović. Ali ljudi zaboravljaju. Znaš, kad ih podsjetiš, svi se sete. Prvi koji je radio late night show kod nas i koji je to ono počeo da skida taj američki fazon, to si bio ti i tvoj, kako se zvao, na Foxu? Na Fox, da. I to je splet okolnosti potpuno. Mislim da, znaš što Pera Kralj je rekao, glumci ne treba da traže uloge, uloge čekaju njih. I to je, ja sam tu, taj probu za taj casting dobio u jednom kafiću u Beogradu. Zašto? Ja sam u taj kafić odlazio stalno i... Pa možemo da kažemo koji ja više, da odavno ne odem tamo, to je KGB, onaj pored 1212 pozorište. I on je imao neke sijalice gore iznad šanka, možda si bio, verovatno. Kako nisam, pa da. I ja sam tu pomagao nekim drugarima, pravo čaše i lupo od te lampe, dosadno mi je bilo. I meni u tom trenutku, nekom trenutku, prilazi neka žena. Danas ona radi ove serije, ova Ceca Danjaković. Svetlana, i daje mi
vizit kartu i kaže da se čujemo u ponedeljak, traži mi broj telefona, adrenalin, ne znam ko je adrenalin, ne znam o čemu se radi, pojma nema. Kao imam neku ideju, gledam se tu već danima da bi... I ja kažem, dobro, ajde, i stvarno me žena zove, ja to nisam ni računao. Ma recimo da je bila subota. Da. Ma, i zove mene i da odem u neki studio, ne znam gde, gde je Fox bio, pa gde je i sad prva. Ja, a Đuričko je pre toga imao emisiju, onu njegovu... Karaoke show. Da, bom. Karaoke show. I statisti tu sad mene obukli. Tu sa Kojiće neko i tako dalje. Pritom i oni uopšte ne znaju kako to da rade. Aha. Statisti mrtvi, ceo dan snimali, baš prijatno, daju energiju, da. Hoće da idu kući. Da. Potpuno logično. Ja ovako, majke mi, to se toga sveće, stao sa, tim sa Kojičetom ovako i nešto, kao imam te neke puškice i nemam nešto, treba kao da nešto šarmiram statiste koji već... A ti trebaš sad kao da... Kao da uradimo da pilot, kao, kao neki pilot toga, oni su nešto neke... Ali kao, jer kao stand-up ili imaš i kao i neki intervju da uradiš? Pa ne, nije bio intervju, nije, samo kao taj kao, uvodni kao deo. Uvod, da. Statisti pospavali svi. Znači, statisti na prastosu. Pa da, šleper. Da je ušao šleper, da ih izudaran, oni se ne bi probudili. Mrtvi ljudi. I ja stojim ovako, isto je i Nir. Isto ovo. Sad oni tamo, ej vidi, sad pogledaj ovamo, sad pogledaj ovamo, sad pogledaj ovamo, sad gledaj ovde, sad gledaj. Ti znaš, ti si čovjek koji je i glumac, i snimao si, i znaš da je rad na televiziji kamera. To je ono što kad radiš na televiziji, kamera je sve. Kad snimaš film, kamera ne postoji. Da. U pozorištu, naravno ne. I ja ovako stojim, Milane, i gledam, šta ćeš reko ti, bre, Otrešiću? Gledam one ljude pospavale okolo, sve mrtvi. Ovi mi u in-ear govore, drži ovde, gledaj ovde, stani! I ja, majke mi, skinem bubicu. Skinem in-ear, skinem sa Kojiće. I kažem, ljudi, doviđenje. Doviđenje. Jer sam pitao šta tebi ovo treba u životu. E sad, dobro, oni se to posle izvinjavaju, da i oni su u paklu i tako dalje. Ta emisija je donela nešto, jeste... Kako si, čekaj, kako si dobio? Ti si definitivno tu dobio. Pa ili vidi. Je to bila proba da te vide? Ne, proba je bila da vide. Pa kako si posle toga... I ne, ona smo mi snimili, oni su me natrili da se vrati. Aha. Ali sam ja ko sad na vrata... No. Neko bi rekao da je to bahato, ali ne mogu, jako se ne osjećam dobro. Ja da nisam se osjećao dobro da dođem kod tebe, kao što se osjećam, ja ne bi došao. Apsolutno te razumem. Znaš, jednostavno... I onda je to prošlo i... onda je... ta emisija je imala mnogo problema, naravno. Dramaturzi nisu znali šta da pišu. Samo ti kažem. Ja sam tebe, ja sam tad već uveliko radio jednu drugu emisiju, već sam... Na televiziji već bio, da. Na televiziji već sam napravio... tu neku vrstu karijere, naravno. Neke karijere i gledao sam te i ja sam posle dužeg vremena, pošto ti znaš da mnoge naše kolege se nisu snašle... Tako je. Ali ja sam te gledajući, baš zato što sam shvatio s kakvim sve problemima radiš, a... kako radiš, kako vučeš, kako čupaš. I ja sam rekao, ovaj čovjek može. I to i dan danas mislim. Jedan put smo ti ja i radili jednu tezgu, vodili smo neki program, ako se sećaš, za neku firmu. Dobro. I tad se sećam da sam tad definitivno shvatio da imaš dara za to. Pa ne, i da to je ono, hvala ti. Znaš što, ja kad radim, ako radim, onda radim. I koliko god mogu. Ta emisija je imala... I dan danas mi srećujem... Po meni, znaš što je najveći problem te emisije? Što je išla svaki dan? Pa da, to su insistirali na tom Foxu, ja to ne mogu da se sveti. Jer ti kad imaš emisiju koji ide svaki dan, ti moraš da imaš... tim stručnjaka iza 20 ljudi iza sebe. Mi smo imali taj emisiju jedino što i dan danas mi neki ljudi sreću, nevjerovatno koliko je prošlo, ja ne znam. I kažu, imala je dušu. Jeste. Imala je tu energiju neku. To je to što si, da, ti si joj... I znaš, Ksenija recimo nije najbolja pevačica na svetu, ali je potpuno razumela moju energiju upućenu i zezanje ka njoj. Da. Znaš, i to je... Znaš, to ti je kao partner i u životu i na sceni. Ona je jako lepo to prihvatala. I dan danas me neke ljudi sreću. Mislim, ja kad sam vidio, to je moja pokojna majka kada je došla u Beograd,
što bi rekli, i videla me na bilbordu. Koja je autobuske stanice, koja više ne postoji. Kaže, sine, si ovo ti? Pa reko, ja moj. Ubre, kolika ti je slika. Znači, jeste to bilo, ima zanimljiva anegdota za tu. Ja sam tad u to vreme snimao Čitluju za Eskobara. To je taj film koji je isto, ja više ne znam koliko mi ljudi dan danas preko nekih tih, ja te mreže i nemam, zove za taj film. Da. Čak u Sloveniji su me terali da se slikam. Slovenci. No dobro, to je uspela moja uloga, ja sam njom zadovoljan. I taj dan Marija Šerifović je osvojila, pobedila Eurosong, šta li. I ovi hitno kažu da se snimi emisija ujutru. A ja uveče imam predstavu sa Beogradskim dramskim pozorištem u Nišu. I imam noćno snimanje Čitluju za Eskobara u ovom KPGT-u. Snimimo Mariju, ona otpeva tu svoju pesmu, sve bude ta emisija, neka specijalno izdanje. Seda, vozi me auto Foxa, me vozi u Niš. Ja stižem u Niš, ovi se vraćaju nazad, ja igram predstavu i vozilo Pinka me čeka u Nišu, pošto u Pink produkciji to bilo, da me vozi u KPGT. Na snimanje. Da, ovo. Ja rekao, ljudi, samo RTS da plati jagnjetinu na pola puta i mi smo, ceo sektor smo zatvorili, nemamo opcija drugih. Tako da je, bilo je zanimljivo, imao sam tu, tad sam ispalio auto, takozvanu Fox vožnju. Pošto, mislim da smo imali slagalište tri dana u nedelji snimanja. I, da li su bili spojeni, nekad spojeni, nekad ne. I i onda sam imao Fox vožnju do prve. Sredinom idem, linija mi je na autoputu na sredini auta. I samo, jer kasnim. I samo pop, naravno sviraju mi, još da me ubiju, naravno. Ali ispalio sam auto jer sam rekao, idemo sad Fox vožnju, kad nekog vozim, kao nemoj, molim te. A koji ti je sad ovako kad vratiš film? Najdrži intervju ili neko najjače ime ili nešto što ti je ostalo, baš me zanima. Bila je situacija sa ovom našom čuvenom, stvarno dobrom autorkom, podsjeti me... Šta peva? Nije Baby Doll, nego ta linija... Slađana Milošević. Slađana Milošević. Bravo. Divan vokal i veliki autor svega. I ona je jedino zabranila emitovanje. Jedini od svih, ja mislim da sam imao, recimo, ako je bilo 100 emisija, ja mislim da je bilo 100 možda i preko. Aha. 100, mislim, po svakoj emisiji, bar po dva gosta, recimo. Ne mogu da se setim. Ona je zabranila. I... Čekaj, došla je na snimanje? Došla je, snimili smo sve. Šta je se nisvidilo? Nemam pojma. Neka razlog? Pa ne, ona je zvala produkcijsku kuću i rekla, on neće se emituje, on je bezobrazan, on je ovakav, otprilike. Sad ja parafrazim. Pa si imao taj doživljaj kad se završilo? Ma ne. Da si bio bezobrazan? Ma kakve, pa ja sam bio sa njima, ko ti sa svakim tvojim gostom. Nikad ja nisam, znaš, ovi neki sad momci što rade taj posao, oni mogu da budu malo i na momente i sa gostima drugačiji. I to je njihov način, ja nemam ništa protiv. Ali ja naprotiv, baš u ostalom gledao si. Ja sam isti sam bio sa njom kao s bilo kim drugim. E sad, da li je Slađana tad možda bila neraspoložena ili šta? I pri tome je to bila okej emisija, vrlo. Ona je izvodila svoje pesme, sve je bilo... meni je iskreno posto bilo smešno, znaš. I ona je jedina, eto. I nju, eto vidiš, to ti je ono kad glumac odbije neke uloge, pamte ga po tome što je odbio. Evo, ja pamtim nju kao jedinog gosta koji je bio zanimljiv. Bio zanimljiv, mislim da Gidra nije odbio uloge u Špageti Westernima, Clint Eastwood nikad ne bi napravio karijeru kao veliki umetnik koji jeste. Tako da, eto, ona je bila to. Eto. E sad dolazimo do tih malo negde, a koliko se ja sećam. Negde kad si baš radio taj show, kreću zdravstveni problemi i... Da, to je bila jedna situacija, evo, o tome prošlo. Ja retko pričam o tome, ne zašto što ja nešto tu krijem, nego zato što jednostavno...
Mene neki put jako nervira kad neku svoju neku javnost se probije preko onoga teške stvari koje je pretrčao. Mare, znaš, ali ja ovde se i trudim da zovem ljude koji su već sami po sebi. Tako je, pretrčali. Zato da ti kažem nešto, zato mnogi, prvo iz ovog razloga što si ti rekao, to mi svi kažu. Ti si moj drug, tebe poštujem, tebe tako samo kod tebe bi ovo ispričao. Evo, sad ću ali ti. Druga stvar, ne bi ni ja doveo nekog u situaciju naravno, da je sad ovo... Ne, hoću da kažem da je bilo... Drugo, da ti kažem nešto. Veruj mi, svako kad na kraju ispriča, shvati da je trebao da ispriča, zato što je poenta da ljudi vole da vide kako je neko izašao, da čuju savjet, da čuju... Ja sam imao, zezali su se moji drugari, kaže, sad me, ne, sad, zvali su me, pa su već i zaboravili, Marko Preživić. I to je zanimljivo za ovo. Abdominalni problem, početak kancera, sam imao mnogo sreće. Inače, abdomen je najprljaviji deo ljudskog organizma. Jesi slučajno otkrio? Potpuno slučajno. Da. Otišao sam u tim najboljih, i to spletom okolnosti. Verovatno je ovaj gospodin odlučio da budem Preživić, pretpostavljam. Otišao sam kod akademika Predraga Peška na prvo hirušku peto odeljenje, koji je spada sigurno u pet svetskih hirurga. On je sad već u penziji, ima takav tim i stalno ih pominjem. To je takav tim ljudi gde ja, bilo je zanimljivo, pošto on uopšte ne ima pojma ko sam ja. Nije ni trebao da zna što bi on trebao da zna što ko sam ja. On je bio i načelnik prve hiruške cele 12-15 godina. Veliki stručnjak i veliki čovjek. Na mene zove srce, ogroman. Znači, ti kad bi vidio tog čoveka s ovolikim ručerdama, kako radi sitne intervencije, jer ja imam udarez, recimo, ne znam, 15 cm. Kako on, ja meni to i dan danas nije jasno. E, i on kad je mene, sad su odlučili nešto, to je na početku jednjaka i želuca, a abdomen je zeznut zato što oni su bukvalno vodoinstalateri. Ali bukvalno. Oni odstranjuju ono što mora da se odstrani i sklapaju od onoga što imaš to novo. Oni prave nove želuce, oni prave... Znaš, srce je recimo mišić, kao biceps, i imaš tri opcije. Nema pet. Da. A ovo je bukvalno su vodoinstalateri. Bukvalno samo zamisli da oni to nešto sklapaju, drndaju. Meni je operacija trajala 7,5 sata. Samo mi reci, koliko ti je život bio, kad si sve vesti saznao, koliko ti je život bio ugrožen? Pa, zeznuto je. Mislim, ja sam se trudio, mislim, imaš dve opcije. Ili da uđeš hrabro, ili da odustaneš. Mislim, tu nema šest. I ja sam u to ušao. Prvo nisam ni znao u što ulazim. Da. Znaš. Pa onda posle taj uporavak je bio dosta naporan. Jer, ne znam, čak i bilo je to i medijski nešto da je slikao neku šok sobi mene sa onim što mi viri ovde iz ovog vrata. Tajno te slikao, ja? Pa neka sestra medicinska. Pa na kraju to nigde nisu objavili, ali dobro. Mislim i da su objavili, baš mi briga. Ja beo ko krpa. Ono, ne znam gde sam. Ali ja sam, recimo, pošto sam bio 19. decembra, sam danas je tu niko bio operisan, ja sam iz 20. igrao predstavu. Januara. Jer moj 19. si bio... Operi decembra, 20. Za mesec dana si. Za mesec dana. I moji roditelji kad su pitali profesora Predraga Peška, šta, može malo da se smiri? Nekako. Kažu, ne. Ako ga smirite, ponovo će sebi da napravi sranje. Pustite ga. I onda, eto, ti možemo pomenuti našeg Mandu, koga si odlično znao. Ili smo taj let iz Kukavičeg gnezda, Bijela Manda i ne znam, cijela ta ekipa. I onda, to je bio moj povratak u Beogradsku dramsku, gde je cijela publika ustala. Su Manda i Bijela izveli. Ja tad ovdje dalje imam, ispod, naravno, kostima, imam traku zalepljenu. I dalje sam bio nešto, mislim, 15 dana na infuziji samo. Ne možeš da jedeš, jer tu hrana mora da prođe, pa ti daju neke
špriceve, hrane te nešto u creva. Znači, publika je bila cijela upoznata. Cijela, svi i, pa verovatno, da, da. I ustali su i to objavili su ti mediji, čak sam ja i dobio neku ovu, neki mediji, velike ko sad ovi koji su toliko tabloidni i besmisleni, objavili su, ne znam, ja već dobar, super, već sam sve okej okay, posle par dana da je Marko Živić nije umro nego u životnoj opasnosti. Moja majka je to pročitala, ona je mislila da ja njih sve lažem, a ja sam stvarno imao drugi broj telefona i tako dalje. I Manda je upao nogom na vrata u bolnici i rekao, je li bre, ja te tražim bre na VMA, a ti si ovdje. Znači, hoću ja kažem, i onda sam ja te novine tužio i dobio sam neku odštetu posle par godina i to sam poklonio. Hteo sam da dam toj klinici, međutim, profesor akademik Predrag Peško i njegov ceo tim je rekao, ne, to ne možeš ovdje da daš, da ne ispadne da ti sad nešto najgo. I onda sam ja to podelio na par bolnica, Tiršova, levo, desno, to što smo. Dobro, samo mi ovo reci, ali to su novine ovaj, napisale posle operacije kao da si uživio, kada je sve gotovo. A mi je zanima, nisi mi još govorio, ali si bio u životnoj opasnosti, realno? Pa jesam. Jel ti to rekao neko doktora? Pa vidi, rekli su mi da sam imao sreće da je to prijavljeno na vreme, da se desilo da oni vide to na vreme. Uh-huh. Mislim, verovatno bi oni mogli to da poprave, po znacima navoda da poprave i malo kasnije, ali... Ja stvarno mislim da sam imao sreće. Ispratim okolnosti sam ja do toga došao. Abdomen ništa ne boli. Tu ne boli ništa. Međutim, ispratim okolnosti sam došao do toga i šta je fora? Fora je da, eto tu možemo poruku da pošaljemo, da ja sam posle toga, oni su me zvali s klinike, dosta, nebrojni broj puta. Mislim, ja sam odlazio da te pacijente dižem tamo. Jer upravo to... Znači, moram gledocima da bude jasno, taj abdomen ima mnogo kombinacija boljih ili loših. Ali ja sam onda odlazio tamo i ulazio kod nekih pacijenata gdje su mi rekli, vidi, ovdje nismo mnogo uspjeli. Teško, da. Ali, ja sam se praktično zdravio sa smrću. Par puta. Ja onda uđem i kažem, šta je bre, ja sam ustao bre, ovdje, pa ne znam, ja tako malo nešto lupetaram. I to je... Kaj im značilo? Ja mislim da. Ja sam bio pacijent, pošto je mene profesor Predrag Peško, akademik, mnogo zavoleo. I njega kada je čerka zvala, ta studirala u Barceloni, pitala, rekla je, tata, spasi ga, molim te. Kada je mene pozvao u kancelariju i pitao, ko si bre ti? Znači, ko si? Jer on je rekao, možeš da ideš pre toga u Italiju ako hoćeš, ili ovdje. Ovdje ću mi, ja sam otkazao predstaviti, tad su mediji krenuli, jer sam otkazao, ajmo odmah na remont, šta sad čekamo, šta? Mislim. I on me je pitao, ko si bre ti? Mene čerka me zove iz Barcelona, kad je tata spasi ga, molite. Ko si bre ti? Mislim, on je, hoću da kažem, kakav je tip, i onda sam ja posle postao tamo maskota celog odeljenja. Aha. Jer primaš nešto sumanu tvoju... Pa čekaj, i tu dok si bio, izvini, i tu dok si bio, znači bio si dobro raspoložen, zračio si... Pa morao sam, pa nemaš drugi put. Pa nisi ni u jednom trenutku sam sa sobom. Pa dao sam sigurno. E pa to... Noće noću, pošto ja sam primao, ne ja, svi ti pacijenti, ne znam tačno, ali primaš recimo 6 ili 8 infuzija dnevno. Jedna kaplje 2 sata. Znači praktično... Ja sam bio ko Rocky Balboa sa ovim, jer ti stavljaju valjda alkohol da ti te vene ono srede. I ja sam u bademantilu išao ko Rocky Balboa, ali evo šta sam ja radio. Mislim, boli te rana, naravno. Noću to kaplje, naravno plačeš, normalno. Mislim, vezan si sa milion strana si vezan, najmoguće. Ali ja sam recimo noću ustajao. Kad mi istekne taj deo infuzije, mora primiš sve to. I onda sam glumio Rocky Balboa u hodniku. Tam, taradam, taradam, ta. Boli te sve. Sve te boli. I rana, i ove gluposti. I onda su pacijenti izlazili iz soba, noć, gluvo, doba, mislim. Izlazili iz soba i, recimo, neko se smejao, neko je navijao. Ja sam se kao boksao s nekim, bez veze. Ali moraš nekako... Davo si sebi si nalazio... Pa moraš sebe nekako da iščupaš, a čupao sam i njih. Ali, evo, upravo ove priče,
su sjajni. Nema, znaš šta, ja pa mogu... ne, ali neko će da vidi, neko će da razumeš, da, ja, neko će... Jel si dolazio nekad u trenutak da kažeš sebi, koliko god si imao ove trenutke, koliko si god si optimističan, sjajan i sam, takav si sam po sebi, ovaj, i imaš to i nosiš to iz Kruševca i iz svega i ovaj... Jesi bio nekad u trenutku da kažeš, ne mogu, ne mogu? Jesam, bio sam, ali znaš što je interesantno? Kod nekih takvih bolesti koje su smrtonosne, recidivi stižu kasnije. Znaš, u tom trenutku ti, bar ja, guram kao buldožer. Krčim put, spustio si duboku ralicu i guraš. Kako? Ovo, Rocky Balboa, pa to je, brate, to je... Pa, znači, nema... To je oranje teško. To je oranje teško, znaš, sve te boli. Ne. Sve te boli, prvo nemaš ni snage. Mislim, na infuziji si već deseti dan. Mislim, odakle ti snaga? Ja sam bio spršen, jesu mnogo, sumanut. Ali recidivi stižu kasnije zato što verovatno si taj adrenalin potrošio u tom trenutku kad si se uhvatio i neću ni da padnem da. Ni sten. Da. Znaš, i onda te posle toga bole prsti. Da. Znaš, da. I to je normalno. Da. I to je normalno i... ja ne verujem da postoji drugi put. I te recidivi prođu. Prošlo od moje bolesti te 12 godina. Ali ne mogu da se zakunem, ne mogu da baš kažem tačno kad, da ti nešto ne dođe, što bi rekla ona pesma, da dođeš mi u san, da ti nešto ne dođe u san neki ti recidiv. Ja i dan danas, pošto ta vrsta bolesti, moraš da ideš da primaš taj OHB 12 jednomesečno. Jer to sad organizam ne može da pravi. I ja odem tamo kod njih u odeljenje, na odeljenje i vidim te sobe i one su dobre, ništa nisu promenjene, ali je i tati se onako malo nešto smešno ti je što si bio Rocky Balboa, što si bio budala, budala. Ali s druge strane udariti tako ta neka to, ta nemoć noću, infuzija, ne možeš ruke da pomiriš. I to traje danima i danima. I kad je bila nova godina, ja sam rekao profesoru Pešku, rekao, ja ću kući za novu godinu. Pa što, koliko biš kući? Pa kući. A ne možeš biš kući. Pa kako ne mogu što? Alo, 19. si operisan. Sad je 30. Kako kući? Pa dobro. Onda ću ja ovdje da pravim žurku. A pošto on već čuo da sam ja Rocky Balboa po odrenju, on bi on shvatio da sam ja potpuno lud. Pitao je li dolazi Ivan Drago? Dolazi Ivan Drago. I onda je rekao, idi kući, ali da mi se javljaš na svaki dva sata. Bio je fair. Mm-hmm. I naravno, te vrste bolesti, ne znam što je to i da to vidim, uvek je sok od jabuke. Daj, to je jedino smiješ da piješ. Ne znam što sok od jabuke, nikad mi to nije. Možda su mi rekla, sam zaboravio. Ali, svi samo sok od jabuke. Šta je sad u tom soku od jabuke, baš potpuno nemam pojma. Ali, eto, savjet svima, prvo im želim da imaju sreće u nekim takvim situacijama. Drugo, da se što pre uđe u realizaciju. A kad se uđe u realizaciju, pa ko je u realizaciju ove emisije? Mi smo krenuli i završit ćemo je. Mislim, mora da se uđe hrabro. I nemaš, jer nemaš, ja se sećam, noć pred operaciju, eto, to je možda zanimljivo. I ja stojim i neki ovi PVC prozori, ovi, i sneg pada. Kad mi pitaš kad mi je bilo teško, možda tad najteže. Jer ja vidim da nazad nema. Znači, nema opcije. I kažem, Bože, šta si, gde si ti ovo sad za glavi? I onda krećeš da razmišljaš o svemu i svačemu. Naravno. Ali je... mislim da mi je pomoglo puno to što sam bio lud. Lud u energiji da tu trku istrčim. I na kraju svako trči u životu svoju trku. I tu nema... Ja se sećam da sam se Igore popeo ujutru. Da sam bio prvi na toj... Kako, spisku operacije, ne znam. Ja vidim, nema niko, rekli su, vodit ćete ujutru, ne znam koliko sati, nešto. Ja vidim, nema nikog. Ja uđem u lift, recimo da je ta operacijna sala, ne znam, treća spraća, nemam pojma. A
a ja na prvo, on pet, nije bitno. I ja se popnem gore, nema nikog. Prvo što sam pomislio, da nisam poranio, moj. Majke mi rekao, ja da sam poranio, bre, šta je bre, ovde nema nigde nikog. I istrčava neka sestra od nekud, ne znam odakle. Nema pojma, vjerovatno taj dan operišu ono 200 ljudi. I ja kažem, rekao, ja samo da pitam, rekao, ja bi danas treba budem operisan. Jer radi neko. Radi neko, jel ima nekog da kuca. I dan danas se šale s tim da sam ja... Ja sam došao pre njih. Znači, govorim... Se sedneš ovdje, ležiš s ovo, skida se sve. Ima neko nešto da... I to je deo, cijela priča nije bitna, nego je bitno to da sam ja tada odlučio. To je to. To je to. Idemo i gotovo. Je ti profesor dozvolio tu predstavu posle mjesec dana ili si ti rekao ja igram? Ne, on je rekao pustite ga. Pustite ga, mora. Pustite ga. Naravno, kolege naše su bili, ima neke stvari u predstavi koje moraš nešto, ne znam, Bjelovo vozim u nekim kolicima, to je uzeo Feđa Stojanović. Znači, pustili su me da... Koliko ti je značilo kad si odigrao to, ljudi koji ustaju, aplaudiraju ti, kolege sve? I znaš sa strane, to u džepovima, to naša... Tvoja publika ne zna koja nas gleda sad. Kako su me zbrinjavali iza? To je, sedi, molim te, polako. Bjela me molio da ne igra predstav. Ali ne zezam se, stvarno me molio. Jer on igra glavnu ulogu tu. Ja imam, to mi je možda jedna od najvažnijih uloga. Za mene lično u mom životu, do sad. Ja sam rekao, moram Bjela, ne mogu. Molio me, ne može, ja ću otkazati. Ja ću ovo, ja rekao, vidi. Otkaži, povredit ćeš me. Jer to me je isto vratilo. Znači, to te jednostavno trudiš se da što pre uđeš u normalni život, koji nije normalan. Naravno da nije. Znači, imaš flaster ovde, onda imaš te neke, sa problem, traktom je to problem, imaš neke dumping zone koje, eto, recimo, ono, malte ne, u toalet ideš na 2 sata, 3. Zavisi kako je. I tu imaš opciju. Ili da sediš kod kuće. Ili da kažeš, dobro, postoje toaleti u kafićima u kraju, postoje ovde, jer treba su zaboravila da vare. Znaš, onda im treba vreme, treba im bukvalno ko beba. Ali kažeš, ja sam, mislim da poznam sve konobare u Kopitareve gradine, i po centru, jer sam ja išao, nema šta. Naravno da te boli rana, pa normalno, 20 santima su te isekli. Mislim, ali, cepaj. Mislim, i ako bi sedeo kod kuće, bi te bolelo. Znači, nema sad mnogo matematike. Eto, tako da... Jel si ovaj... Kada si se ono, koji je to trenutak bio, kad si se vratio definitivno... Pa prošlo je dosta vremena bilo, ja mislim, pa ja ne znam, ne mogu da ti se sad zakonem, ali pa tu oko leta, recimo, 6-7 meseci. Je pada čovjek u neku anksioznost u tom periodu i nešto? Pa ja nisam tad, možda sam kasnije bio upao, možda i to zavisi od čoveka kad mu stignu ti recidivi, a stignu, ne moraju da stignu, tu nema, znaš, to ti je kao, ne znam, ja sam oba roditelja sahranio, majku, prošle godine, i ti tad sahrana, pa izdržiš, pa sve, pa ovo, pa ono, i naravno recidivi stižu kasnije kod tih traumatskih, stresnih situacija. Ali, pa recimo da sam oko leta, jer sam ja tad, ja mislim, tad išao na more. Da, ja jesam, da. Jesam i čak sam vozio, ja mislim, do Rovinja. Isto su smatrali da nisam normalan. Što možda i nije bilo normalno, ali ima zanimljiva situacija. Ja sam išao i u New York. Pa ja ne znam. Tad sam radio emisiju Zdravo Evropo, baš sa Marijom, evo pozdravljam Mariju gore u režiji i Igorom. I tad sam pio, ja nisam imao te hemoterapije, nije moralo, nego sam pio neki lek koji se zove... Zovu ga pametni, recimo ksaloda ili tako nešto. I to daju trudnicama i to nešto piješ 3 ujutru, 2 u podne, 4 uveče, pa nešto kombinaš. Nemam pojma, više nisam ni znao ko zna da li sam ja to dobro pio. Ali šta je fora? I tad smo radili i oni te malo umore.
Malo, da, malo te umore, nemaš one klasične simptome, ne znam, kosa da ti otpadi, ali te malo, malo te... Usporete, ono, da. Ukunjaju, da, mi smo dali taj kviz Zdravo Evropo i to smo baš Marija i ja, Marija, pričali da je to jedan od najljepših stvari koje, u televiziji koje sam ja uradio, zajedno sa njima, naravno. I šta je fora? Fora je u tog, kod tog leka piješ i nek, mjeseci i po dana, dva, u nekim intervalima i ende, basta, konjec filma. Međutim, ja sam, tu nešto se tu u koži menja. U nekom trenutku, pa posle se naravno vrati. Ja ulazim u Ameriku, njujorški aerodrom i ovaj... Kao crnac. Kao crnac. I sad ima ono ice recognition, kao, znaš to, i ima prst. Otisak prsta. Ja, dobro, sve okej. Okay. I ice recognition, okej, okay, imam vizu, sve. Otisak prsta, ne može da pročitam. Nije valja ti se prome... To je u tom trenutku, da. Mnogo sam rano otiš. Da. I ovo me gleda tamo. Bio si, znaš da su oni sve tako, sve normalno. Ajte ponovo, ja stavljam ništa. I sad, gde da kažem da sam ono... prelepa, ne bi me pustili. Znači šta, ja sam... Da. Znači, da, pokažem ja malo, ne bi me pustili u Ameriku nikad. I čak ja mislim da sam tamo tu u Solodu i završavao. Tamo u New Yorku par dana još. I? I ja kažem, on kaže, what is going on? Ja kažem, ne znam, stvarno mi nije jasno. Drljam ovaj prst, drljam. Napravio red tamo i sam. Ali shvatio ja s tom trenutku zbog čega? Pa ja, verovatno, nema, stavite drugi. Da. Ja stavim drugi, isto. I meni je odmah sve bilo jasno. I uglavnom, ovaj, ja kažem, ja znate šta, a on zna srpski, odnosno možda je hrvatski. Aha. I ja mu krenem da mu pričam, znate šta rekao, ja sam, čime se vi bavite, rekao, ja sam glumac, aha, glumac, Srbija, i on kreće na, ja rekao, da, je to, pa šta, zašto sam u New Yorku, pa ja kajem, ne znam, rekao, šta se ovo dešava, rekao, znate šta je moguće, pa kako lažem. Šta si rekao, možda? Slušaj, ja sam snimao do juče, prekjuče neki film. I bio sam u bazenu. Da li nije možda od hlora? To, ja mislim, dete od 5 godina bi tako glupo lagao. Znači, 5 godina. I ja, i nekako to pročita. Aha. On kaže, obriši mi nekim, obriši to ovom vlažnom aramicom, recimo slagajući tako. I nekako pročita da sam to ja. Znači, bio sam u bazenu, dugo snimao sam, pa je od hlora. Znači, glupo, to stvarno idiot može samo da smisli. Ali ja u tom trenutku samo molim Boga da ti znaš da oni tamo mogu da te vrate, imaju diskrecijno pravo. Može 6 viza da imaš. Možda mu se ne svidiš i... Tako i da kaže, doviđenja prijatelja. Možda ti pročita ovo sve odmah, kaže, izvini, hvala, imaš prvi let. Razdrljak je tebo na levo da ide... Imaš prvi let sad za 3 sata, aj ti polako, curiken. Tako da je, eto, to su... Vidi, ako je ovaj bio Hrvat, možda si trebao ideš na kartu. E, sećate? Kad sam ja pevao. Pa slepa ona, ja sam njoj. Dao lutkicu. Pa vidi, da ti gajem, to bi bila sljedeća opcija. Znači, da ono nađem. I to mi je žao, bio sam na, kad sam snimao hrvatski film za HTV sa Vinkom Brešanom, i bio sam tamo u arhivi da nađem snimak. Aha. Da ih pitam da li imaju, pa rekli su mi da će naći, ali evo do dana današnjeg taj snimak nemamo, ali možda su i zaboravili, dobro, nije ni bitno, bili su jako ljubazni, ali ovaj, oni su mi rekli da je posle zbog tih ratova i čuda da su oni selili te arhive levo i desno i da probat će, ništa nisu uspeli. Lepe si poruke poslao, Mare, jako lepe, ovaj, ne moram još te pitam šta imaš da poručiš, mislim da je sve jasno. Mislim da je sve jasno ljudima koji i drago mi je da si ovo ispričao i volao bi da ljudi čuju što više, pogotovo koji su u ovakvim sličnim situacijama. Da te pitam, pošto si rekao prošle godine, jer ti ima veze možda s koronom, što, majka što ti je... Pa ja ne znam, to ona je bila u pristojnim godinama, ona je nešto, jedino, vrlo je moguće, ali ona se dosta pazila. Ali je zanimljivo, mi kad smo je sahranjivali, ovaj, to je naš ono, sahrane, sanduk je nešto zamotan, mi nas troje četvoro pod maskama. Da. I zanimljivo, apropo stresne situacije, dobro, vezan si za majku, naravno, to je logično. I, ovaj, ali i sad te neke, mislim, hoću da kažem koliko ja smrt shvatam
drugačije. Zašto? Kad smo mi sahranjivali njenog oca i sad ona gleda tu kao jao sine, ja je vozim u Kruševcu, vozim na groblje. Tvog dedu, jel? Da, ona. I ona kaže, jao sine, da li neće valjda kiša, majku mu, šta je sad ovo? A ja govorim, pa mi smo u VIP loži. I da pada, mi smo u kapeli. Mi smo u VIP loži. Šta nas briga, kako pada kiš. Hoću da kažem taj odnos prema smrti. I sad, neverovatno je šta me zanimljivo mi se desilo. To su par tih tamo nekih tih bokseva koji postoje dole u tom Kruševcu, u groblju, na tom groblju. I ja sad tu keva nešto levo desno, sahranjujemo sestra tu, ja ne znam šta. I ja vidim umrlicu tu pored, isto mali broj ljudi, jednog mog velikog prijatelja koga dugo nisam video, koji je naše godište. Ma rekao, nije to on, znaš. I ja priđem, Felinijevska scena, sahranjuješ majku, a odlaziš, da izjaviš saučešće, nevjerovatno, mislim, to je, sve je to blizu, ali i verovao ili ne, on je od korone stradao, a ja mislim da čistijeg čoveka u smislu svog zdravlja nisam u životu sreo. Da. Čak i neki... Tako da, možda i moja majka od korone, moguće. Oni su je zaveli kao, ne znam šta. Nisam se pravo da ti kažem, jer sve jedno je svakako. Naravno. To je sastavni deo života i to je normalno. Mislim, sad ja kažem, ja se šalim sa sestom, jer sad smo siročići, pošto nemamo ni majku ni oca. Ali ali to je svakako deo života i jeste. to je. Ali majka je uvek majka. Jeste, znaš što je zanimljivo? To je zanimljivo, ja sam stalno govorio, kad mi je otac umro, to 5-6 godina, rekao, ajde, nema carstvo, ne sme da padne. Bilo je malo kao ono igra prestola. Kralj je otišao, ali carstvo ne pada. I onda kad mi je majka umrla, nije bitna ista je ljubav, apsolutno. Nije to, nego je zanimljivo za muškarce. A to sam već par puta čuo. Majka je nešto potpuno drugo za muškarca. Neverovatno. Da li što nas je iznedrila, naš, i da li što imamo taj neki paganski poriv u sebi. Znači, ja... Opet vraćam na recidive. Ja recimo u crkvu vrlo retko idem. Ne zato što nisam, pošto sam bezbožnik, nego zato što smatram da je crkva u čoveku, da je Bog u njemu, a ne u crkvi. I ja u crkvu odem samo kad osjetim potrebu, aha, nešto sad bi mogao da odem. Ja bi, eto, a evo još jedan taj apel da pošaljemo tvojim gledocima, da uvek bude Bog u njima, da nije u crkvi i da jednostavno shvatimo da je ovo naših 5 minuta. I to je to. I onda daj bar da ih živimo. Daj bar da ih živimo, jer da ih živimo punim plućima. Pa sad, koliko smo vazduha udahnuli, to je sad druga tema. Apsolutno si u pravu, Mare. Apsolutno si u pravu i to je jedini put. Nema, da. Jedini put. Jer baš zato i zbog svih ljudi koje voliš oko sebe, baš zbog njih ti trebaš prvi da živiš punim plućima. Tako je. Znaš, to je tvoja obaveza. To je tvoja obaveza, znaš. Da. Ti imaš decu. I šta sad ti zbog njih? Ne, ja zbog njih moram da budem sreća. Da puniš svoje pluće. Pa i njihova. To nije, znaš, ljudi hoće često to kao... Ali ja kad sam zadovoljan, srećan sam. Moje deca su još srećnije. Pa pazi, svi oko tebe, tvoja devojka, žena, baka, mama. Snimali smo neki dan ti i ja zajedno, mjesec i pol, koliko ima, kad sam mi rekao, sad uskoro ići to. I šta sam ja tamo primetio, to je isto vezano i za snimanje, pa i ovde. Ti ako si negativan, ne ti, ja, bilo ko, da, razumijem. Gde će ispasti dobro? Tako je. Neće ispasti dobro. Možda ispadne malo lošije, ali dobro neće ispasti sigurno. Tako da, ja ne znam, to sad kad me budete prebacivali nazad u grad, sad treba da sad pomislim da će neko da nas udari. Pa ako tako krenem da živim život, onda ja neću ni da ga živim. Mislim, tako da je u pravu si i drago mi je što sam došao,
Što sam bio i mislim da sam me stvarno zadržao previše, stvarno, dečko, aman. Ne, ne, tek sad, pa sad morat će... Sad tek je. Sad će morati da otpevaš ovu pesmicu Stakmičenja. Sad da legnem, pa... sad da legnem ovde. Ali evo, ovaj, i šališ se, ali i stvarno neću da preteram. Da, ma šalim da, se. Zahvaljam, ali mislim da smo prijatan razgovor. Vidi, da ti kažem, ti si jedan moj veliki prijatelj, prvo i osnovno. Ti si jedan čovjek koji odlično radi svoj posao. Ja kad glumca vidim na sceni, u kadru, ja kad mu vidim oko, meni je sve jasno. Da li je on tu ili je negde. negde. Ti si u našim scenama koje smo radili bio uvek tu. Ti si uvek bio, evo mogu i gledocima, kad si imao i ti nesreću sa onim na Koponiku, onim da bome. Kako on čovjek? Dobro, sve je u redu. Sve je to. Super. Pričao sam ja baš, bio sam ja sam sebi gost. Jel jesi bio? Da. Ali evo gledoci da znaju da ovaj, kad je mene Milan pozvao ovaj, i obično lupetara neki put neke gluposti, ja mu ništa ne vjerujem. I, ovaj, i on me zove, kad si me zvao, Mare, jel imaš nekog, na ko, jel imaš, kako si mi rekao, jel imaš nekog da me šlepa do, do Kruševca? E, rekao Milane, ajde, molim te, ne moram. Kaže, imao sam udes. Ma daj bre, ajde bre, bežim, bre, ajde bre, poslao sam čovjek, ja sam već bio na snimanju. Nemoj da me daviš, ostavi me čovjek. Kaže on, ne, ozbiljno ti kažem, nemoj mi spustiti slušalicu. Kakav rekude si, onda si mi ispričao to za te ljude da se smestim dalje u hotel, šta je bilo tako. Isto sam ti za neki hotel. Hotel, da, bom. Uglavnom sam i tamo sve, pa i za bolnicu sam te nešto zvao. Tako je, ja rekao, šta lupa ove gluposti? Ja ga poslije sam zao ponovno, stvarno vrima udesti ili ti normalan, znaš, tako da, dobro je da i taj čovjek dobro, ali to je isto jedna pozitiva tvoja koja je izgurala tu priču. Dobro, desilo se što se desilo. Sve može se desi u životu, nije smak sveta. I sad kad sam išao na kop, bio sam pre par dana i zezaju se ovi moji drugari koji te mnogo vole i cene. Evo Milanovo kriviče. Milanovo kriviče. Ovaj... To se sad to zovu, to se zna tako sad. Milanova krivina. Čak su i policajci, ta se krivina zove duga krivina. I jeste i duga. Oni su, da, da, zato je i zeznuta. I oni su tu uradili na hiljade, to su mi policajci rekli da, iz Brusa. Je... Na hiljade uviđaja smo ovde uradili, to je normalno. Ali su čak oni posle, kad se nešto desi kao, evo, na Milanovoj krivini, na to su mi rekli, kaže, sad je postala Milanova krivina, kaže, majko. E, ovde ti je tvoj Milanče, e, ovde ti je, se penjali gore iz Brzeća, gore ka centru. Tako da, mislim da smo poslali dobru energiju i dobru poruku. Šta te sada u ovom periodu, šta te drži, šta radiš, šta voliš, da se vraćaš pozorištu? Pa i vidi, malo aneksioznosti ima sad svakako. I to je, kažem, jedno dva filma sam trebao snimam, italijanska nisam, jer su to oni pomerili iz njima razloga ovog, verovatno, korone. Mislim, treba nešto da bude u... jedan deo Italija, jedan deo, a pošto Italija je zaključena i to je... nisu bile loše uloge, obično mi kad igramo u tim stranim filmovima, statiramo u kukuruzu, ali ovo su bile... Dobre uloge. Pristojne uloge. Ima, ja sam snimao s Italijanima relativno dosta i ima neki tip koji je našim gledalcima, oni ti znaš da oni nahuju svakog. I mi igramo na engleskom, ja nešto malo italijanskog znam, ali na engleskom igramo, oni naravno, i neki tip koji je poznata tamo italijanska zvezda, otprilike je bio kao naš Pecedus, znaš, ta gromada. I mi smo snimali ovde i on ne voli da radi sa strancima, nervozan, a naši ovi momci, rasvetljivači, na naši ljudi. I kažu mi svi, završi se jedna scena, završi se druga scena, završi se. I ovi mi kažu, Mare, posledim što išao i u Rim, taj film da završimo. Pa čak je za Božić i bilo na Rai Uno emitovan, taj ne znam kako se zove. I kaže, ovi momci koji sede tu kao, između ostalo, kaže, pokidu se, bre. Seljačina, bre, jedna, pokidu se, kaže, oni su naši. Ja, dobro, nema veze. I sad on se malo otopio posle toga i tako dalje. Čak me zvao da u Rimu budem kod njega, namešta mi menadžere, sve sam ja to lenio. Pusti on iz vetar budala. I on mi kaže, imaš oči Al Pacina. Znaš, kao dok radimo, kad sam pričao malo pre očima, preko, hvala vam. Ne, ja njega poznajem jako dobro. Puh,
rekao, blago vama da ga znate. Ne, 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 ne razumeš. Ja ga nahujem u Italiji već 20 godina. Ja sam ga više u studiju gledao puta nego svoju ženu. Znači, on je zadužen za Al Pacino. On je taj glas za Al Pacino. I ovaj... a to je, eto, to možemo eto, tako lepo i da završimo emisiju. Drži me to što eto, malo treniram, malo se s prijateljima družim, neki se više plaše pa neće u kafanu da uđu. To se treba da te pitam, van glume, šta je ono što... Pa vidi... Evo za mene recimo svi znaju, sport, ovo, deca, futbal, meni, meni je zimski period i da nije korone problematičan jer mnogo volim da igram tenis. To mi je, stvarno? Da, obožavam. I čak nisam loš. Ovaj, ali... Nikad nismo igrali ti. A ne, pa vajde, evo. Kako rekli ovi followeri, challenge prihvaćen. Znaš ovi što mlate ovi klinci? Ne, ne, zovem te čim oto pomalo. E, to, ali znaš što, ja ne mogu u balonu da igram, to me prvo nervira. Sve ono zvoni, pogotovo ako su dva, tri terena. To je kao da, bolje da me neko onom reketom udara u glavu. Mislim, to je ono. E, tako da mi je to, to mi nedostaje, a to, real, to igram gotovo dva puta nedeljno, tri sigurno. Išao sam u ovaj jedan spa centar gde su teretane i to, međutim, pravo da ti kažem, neki moji drugari su me naplašili da ne idem tamo i saune, da to nije zbog trenutno korone. Podlo tle za, za te odlaske. Onda sam kupio jednu biciklu kućnu ovaj, i prvo što mi je, kad mi je taj majstor to donao, to je kao pristojna bicikla neka, ne je to neki, ima neki, ne znam ko zove. Kaže, samo gledaj, a neki izgleda moj od ozdo, jug. Gledaj samo da ti ovo ne služi ko vešalica. I u smislu da samo kačiš stvari na ono. Pa da ti kažem nešto, znaš koliko ih znam, pravo je čovjek. Ili ja, pa upravo. Ja rekao, daj šta lupovoj. Kad sam prvi put okačio pantalone, ne da sam ih skinuo. Znaš ono, čekaj bre, čekaj druže, nemoj, neću. Tako da to malo i malo sam, u prvom udaru nisam čitao, jer ovaj... nisam imao živaca, sve sam bio ono na TV-u non-stop sa informacijama raznim. Sad sam se malo izlečio od TV-a jer vidim da ništa nisam ni dobio terapijom TV-a koja sam bio. I ovaj, uzeo sam da čitam i malo različito su ekipe. Neki ljudi hoće da uđu u kafić, neki se plaše, pa onda šetam. Ja dosta šetam, ja recimo prolazim 10 do 12 km dnevno. Bravo. Čak sam razmišljao koliko, ali ne bi mogao da nađem. Ovo ovdje, ne znam koliko je to daleko, jedno 20 km, verovatno, od grada, studio. Mislim sam da krenem peške. Pa da ti kažem da je, da. Da li ima 20-ak? Pa, ne, vidi, ja mislim do Pančeva da ima to manje. Manje? Da. Ali ne bi ovo mogu da nađem. Moram da zovem čovjeka koji nas vozi, da kažem, ja sam sad tu i tu. Viš, to su dobre stvari. Ima ono telefoni, znaš da ispisuju koliko si koraka, gluposti, levo, desno. Imam i jednog kućnog ljubimca skorašnjeg koji je vrlo živahan i on zahteva dodatne šetnje, što neki put naravno smara, ali u principu mi daje i motiva, jer ja stalno nalazim motive zašto sad ja idem, ja odem do Beogradskog dramskog pozorišta, to je valjda 4 km tamo i 4 nazad. Sve peške. Peške, da. I ovo, ja i na predstave tako idem. I dešavalo mi se, imam probu pre podne, pa se vratim, pa imam predstavu, pa se vratim. Svaka čast. Mislim, ako sam umoran baš, ne, nekako sam shvatio da mi taj proz, naravno, ne bude ti uvijek zanimljivo. Naravno. Dosadno ti bude neki put, dosadno ti bude više puta, ali nekako mi se čisti um. Kaži mi, sad si jesi završio režiju u Kruševcu? Ne, završavam sad, to je zanimljiva priča, to su me zvali, to je ovaj agencija za saobraćaj. Je namenski htjela da napravi predstavu koja će biti posvećena tinejdžerima, jer su po statistikama izvukli da, u stvari tinejdžeri, pa da oni kad to polože, da u stvari kad im predaju tamo neki predavači, oni to ništa ne slušaju. Ne alkohol, tako je, ne telefoni, ne... Da im se približi kroz neku zanimljivu priču. Tako je, i radio sam sa mladim glumcima dole. Jesi imao iskustva kao reditelj? Ja sam ovdje radio dve predstave u Beogradu, a to možemo da ispričamo gledalcima. Kaži. Kad si me zvao pa sam bio na probi, eto, to je zanimljivo. E, to govori o tebi. I ja sam ti se posle javio, kad sam vidio, pošto sam bio na Silentu. Ja sam ti javio i kad si mi rekao šta, ja rekao, evo režiram, na probama sam režiram, gde režiraš, u Kruševcu.
Ništa, a rekao, čujemo se kasnije, sve ovo dogovoreno za ovo gostovanje, sve čujemo se kasnije, kaže, pozdravi glumci i kaži neki mi Bogu pomoći kad ti režiraš. tako da, jesam, radio sam jednu u Beogradskom Dramskom, radio sam još jednu dole u Kruševcu. Mislim, jesam... Kaj voliš to, ti ispunjava? Pa mislim da sad više, sve to više volim. Znaš šta, mi imamo dosta već iskustva, znaš, i ja nisam do sad sreo ti veliki reditelji, naši, ja sam sve njih prošao. Mislim, i velike glumce sam prošao. I imao sam sreće da sam sa najvećima igrao, koji sad više nisu među živima. Sreće sam imao. I nekako to malo, sad sa druge strane, kad vidiš kako to treba da se otkriva, kako neko donekle stigne, a neko nikad ne stigne. Kako, ja malo po mišljenju Branislava Nedića, koga znaš, upravnika Kruševskog pozorišta, kaže, pusti čovječ, a ne, neću, ne, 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 nego zato što ja želim, zato što želim da iz njih izvuče maksimum. Maksimum, da. I sad neko može da bude u nekom maksimumu, neko ne može ti to. Drugo, rad na predstavama, to znaš i sam. Je neko uhvati prvi tempo brže, a neko drugi mora da nekako, kao svetski šampion od futbalu, mora da šteluješ ekipu za finale, ko Italijani, zašto su oni veliki? Zato što uvek se šteluju za finale. Tako da je zanimljivo mi je i tu neku seriju sam radio koja nije prošla, nije uspela da prođe, baš u Kruševcu sam radio, jako smo naporno radili i ja sam tu imao dosta svojih grešaka. Tvoja predstava? Ne, seriju za Kruševac. Tvoja serija? Moja, da. Ali ovaj... Sad neko... nije prošlo? Pa nije, zato što produkcijski današnje serije se budže da jedna epizoda bude usnimljena u dva dana ili dan i po. Ja to nisam mogao. Meni je trebalo minimum 5 dana za jednu epizodu od 45 minuta. E, onda... Obično se dešava, što i sam znaš, uđeš u proizvodnju nečega i sve ti super obećaju, sve je super i sve je odlično. I posle, ne znam, 30. snimajućeg dana nema više para. Ja da molim kolegama našim, da ovim momcima ovde okolo koji bi... Ja to neću. Ne mogu. Ne mogu, jer ja bi se vrlo loše osjećao. Neki ljudi to mogu. I to je legitimno. Mislim, nemam ništa protiv. I zato to nije prošlo. Ja sam tražio neke budžete koji su bili na granici normale. Ne uopšte ništa ono. Znaš, ne možeš da meriš supam senke na Balkanu koji jedna epizoda košta 130.000 evra. Ali zato dolazi iz 1000 strane regiona glumci. I to mora da košta. Tako je. Ne može da ne košta. Dobro, i to se vidi da mora da košta. I to se vidi da košta, tako je, da uzmeš najbolje DP-e, da uzmeš, mislim, to je jednostavno. E, tako da to, ali i to se režira i time možemo i da završemo ako želiš, ako ne, da postavimo neki ručak ovdje, nešto, ne znam. Nameste krevet, razmeste ga. Malo krevet, pa onda pijama parti. Pa bude pijama parti. Tako da sam, i sad ovo završavam, jako sam zadovoljan tim rezultatima dole. To sad treba da se vratim, da završimo. Nego oni su malo svi, znaš kako su mladi glumci, pa su svi u strahu, našpanovani, u grču. I sad, ja sad više tamo nima terapeut nego što sam reditelj. To što je postavljeno, ja sam jako zadovoljan. Jer ta predstava upravo govori o tome i govori, to je tri različita para neka. I jako mi znanstvenski dobro napravili, govori o ljubavi, jer na kraju oni izbacuju statističke podatke šta se njima desilo. I onako, to je onako posle, na kraju, ono, sekira za vrat. Jer, ne znam, Ana je ovo, nikad se više nije bavila baletom. Da. Ana, znaš, lepe poruke, mislim koje... Da. I mislim da to, mislim da za mene je to već završeno. Mislim, ono, ja sad moram da im kažem ti budem terapeut, da ih bodrim, da im, govorim kako su sjajni, a oni jesu dobri. Mislim, nema, nije greh nikakav da lažem, jer sad to je... I to je zanimljivo, ima, i to ću da ne zaboravim, moram da upišem u telefon, pošto je čovjek mator. Jedan... ovo je prava predstava, naš, ovo sad krenulo pozorište neke istraživanja. I ono, u Beogradsku Dramsku dolazi neki iz Burg teatra, reditelji koji su Burg teatra, jedan od najvećih teatara na svetu, jel? Ali neki Kinezi eksperimenti neki, nešto kao da istražujemo. Šta da istražujem, pustim, molim. Ja sam rekao upravniku pozorišta, vidi, ja
ja sam old school. Daj mi tekst, u redu na tekstu da istražujemo, ali ja da uradim pokret, pa sad si labud, sad si piramida. Mislim, stvarno, ako neću biti... Volao bi ko piramidu da te gledam. E bi volao. Pa vidi, ja ću probati. Ja ću probati, ali dobro je neki... I radimo tu predstavu, Nikita Milivojević je došao da radi u Zelenom čoveku Montenegra, neka koprodukcija sa starim gradom Budva dole, Budva grad teatrom i mi. I rekao, ja, dobro, pristojna mi je uloga, rekao, odlično to da odradim. Ovaj, Stevo Čoraj Montenegra, dobar roman Mome Kapora. Stevo Koprivic uradio pristojnu dramatizaciju, sve stoji. I mi probali. A Nikita Milivojević, nisam znao, mislim, ima ženu koja je u Britaniji, valjda živi, šta li, i on valjda putuje, ne znam. I jedna proba, kaže Nikita, dobro. Sutra, znači, ne morate da nosite tekstove, ja već krećem da polako ulazim u paniku. Ne znam da se, recimo, zove ona Denise ili tako nešto, ne znam. Radimo sutra, radite sutra s njom. Dobro. Kaže ovako, sad ću vam malo da istražujem. Kad sam ja to čuo, da istražujem, Milane, onda... Mi devojka govori... Šta ste istražili? Znači, devojka mi govori, nemoj, molim te da ideš. Nemoj da odustaneš, molim te. Izdrži. Eto, i to je publici poruka. Izdrži i kad ti je najgore. Pa evo, recimo, jedno istraživanje je bilo... Recimo, donesi 5 slika, fotografija, nečega što te vezuje za lik. Života mi. I onda poređuju ovako i sad svako da pogodi ko je donao koju. Kao zatvorenih oči stavljaš i sad kao ja, koje si ti za tvoj lik donao, da li su to te ili nisu. Tako smo istraživali. Ja bi donao porno glumica i... Meni je to krivo što se toga nisam setio u startu jer sam bio šokiran. A onda, ajmo sad svi da sednemo, dole na pod, sednemo, zatvorite oči, zatvorimo oči i... Govorite svoje tekstove, ali ne kako je u scenama, nego... Prvo, ja ne znam tekst svoj. I da smo probali tekst 4 puta. Drugo... E, onda smo mi krenuli da lupetaramo, Andrija Kuzmanović i ja, da lupetaramo. Kako ste završili istraživanje? Ste došli do nekle? Kako da ne? Mislim da smo i prestigli. A strašno. I onda ja sam pitao Andriju, rekao, jeli, kad je dikcija? Danas popodne, kao na akademiji. Da. Znači, užas. Užas. A ja sam to prihvatio baš da ne bi istražio. Okej, imamo tekst, okej, radim unutar teksta i to sam pričao ovim klincima tamo. Ja sam postao poznat, to je prve predstave koje sam radio ovde, i seriji Gluma na dvojku. I samo kad im pokažem ovako, znači, na malo utišaju, nema mnogo jako. Tam dvojka i kad sam ja rekao Gluma na dvojku ovim klincima dole, mislim klinici, ono je po 20 kusur godina, kad sam rekao Gluma na dvojku, šta? Pa znači da ste i bili na šestici, a nemoj da ključa. Nek se krčka. Nek se krčka. Lako ćemo mi. I onda se rekao, kako ispremate, rekao, meso? Što ga duže krčkaš, ono je bolje. Tako da smo istraživali, ja se nadam da smo se istraživanjima završili. Nemamo probe sad, jer je isto to je sad pozorište, znaš. I sam, počeli smo bili, ne znam, pre 2 meseca, pa ostavljamo za maj da se krčka. Ko živ, ko mrtav, zaboravit ćemo sve. A onda idemo u avgustu u Podgoricu, odnosno u Budvu. Ako se bude išlo? Pa, sve je sumanuto. Mare. Sve je sumanuto, ali dobro. Mare, istražili smo ovde danas mnoge stvari. Puno ti hvala za ovaj razgovor. Uživo sam, ali zaista. Hvala ti, mene. I neke stvari sam ja sada čuo koje nisam znao. Ali ono što je najbitnije, pokazao si da kao Rocky Balboa treba ići kroz svaku situaciju. Pa nema. Pa čak i kad istraživanje. Hvala ti, bilo mi je veliko zadovoljstvo i evo tebe i cijele tvoje gledatelje i sve pozdravlja Preživići. Preživići, da. U Preživeli, Preživići. Pa Preživ, mislim, zato si bio i idealan gost za ovu emisiju, zato što si Preživić i zato što si stvarno pokazao da čovjek mora uvek biti borac, to jest Rocky Balboa. I ti si... I mislim da ti to divna metafora bila.
za celu priču. A mene to potaklo. Potaklo one trake, ovaj gaze ili šta li zavoja. Ali imaš situaciju ili ćeš da se boriš ili ćeš da odustaneš. Za bilo šta. Da. Za bilo šta. Što kažeš, udahni za tvoju decu. Da. Ti moraš da udahneš zbog njih. I da. To je motiv. Da. Tako je. I to je motiv. Tako je. Ne mali, naravno. Tako motiv da je sve. Uvek motiv treba naći. Mare, hvala druže. Nema na čemu. Do neba. Hvala tebi. Živio sam.